Pozdrav svima ljudi, ja sam Adam 10 i danas ponovo radimo nešto odvratno. Hoću nekakvo čudo da napravim. Sad ću se vratiti. Samo da nađem gde mi je veliki nož. Kuđe na kanal konjem, šalim se. Da bi se kao u jabuku dobro. A i mnogo bolje. Bacit ću nju u to mnogo odvratnu stvar koju ću da jedem. Promaši celu jabuku. Dobro, nisam je baš mnogo. Ba, celu skoro. Ceo delić. Hoću celu bre da isečem. I još jedan mali delić. Eda me je lepo da sečem. Malo će da se igramo, da se zebavamo. Šta ćeš? Jebimo dete. Uau, brate. Kolica sam nekako. Evo. 1, 2, 3, go! Napokon! Telo sam iz jako jednog udača. Idemo kod sastojaka. Jezili smo malo odora. I sad idemo da je presečemo na mali deo. Pošto mi ne treba cijela jabuka, verovatno. Malo sam. Tako baš ne te. Evo da vidite. Ako još baš zanima. Ko je sec? Da. Ubacim u nov sandvič. Ora malo. I posle... Zabi sam po przdu. Dobro sam živ. Ljubim ti što je izgreban. Uopšte nije oštar, znači. Jeste da može ovo da isečali. Samo posle potegneš. I sad ću ovo gore da stavim kad završimo naš sandvič od jabuka. Sad ću ovo da ostavim. Ovoj challenge ću da nazvajem mnogo grozan challenge. Nek probaju svi youtuberi ovo. Izazvat ću dosta. Dobro, neko ovo nije izmislio. Tek ja izmišljam. Stavio sam još igru ovdje. A ta fuck, koliko će ovo da bude grozno. 2 minuta za ništa sam potrošio. I sad odo po još sastanje. Uzeli smo i mali lešnik, jedan lešnik. I sad i ovo testiramo da li će uopšte uspeti da isječemo lešnik sa nožem. Nemoguće. Znači ja to da rešim na pamet. What the fuck? Koliko je nož prejak. Wow, brate. Evo. Znači, neverovatno. Ja malo jače, ono, bum, raspade se sve od lešnika. Ovaj nož je prejak, ljudi, koristite ga ako želite nekog da ubijete. Ili ako želite nešto, di sečete veliko. Znači, ovaj nož vam je potreban. Znači, kupite ovaj nož. U povoljnoj ceni za 20 miliona evra. Šalim se, ne bi ga ni dao za 20 miliona evra. Da ga prodajem. Nije moj prvi pa. Šta je ovdje noj? Ne znam ni ja. Generacija. Ovo je naša generacija. Igra ko reprezentacija. Evo. Naš sam i ovo. I ja mislim da je dovoljno za naš sandvič. Izbacit ću ja mislim ovo. Grovđe, pošto mrzim grovđe. Mama. Neće da sečem bombonu, žalost. Bombonu je ovdje najbolje. Mislim, nije. Više volim voće nego bombonu. I jebem ti grovđe. Ne vredi s njim igrat futbol.
najgore sastoje, sad ću donesti. Ljudi, da li može sira da iseče? Oj, nož. Znači, da li može? Jo, mnogo teško, jo se napinjem. Njega, ako davdu danim, to probiva iz to. Ja polagane. A neće otpadne. Zalepio se. Ja, ubacili smo to u sendvič od jabuke. Aha. Izvinite što se ovo moram da vidite. Šta da radim? Daj, brate, padoše mi ore i ovo. Ne vredi, to moram jesti ovako. Najgori sendvič na svetu. Vratim sira. Da vratim nož. Veliko finale. Auf, moram po vodu. Znači, moram po vodu, izvinite što traje dugo video, ali... Moram po vodu. Bolje ovo kad sam kad je leto bilo. Hvala Bogu. I krećemo tu je voda. Da je vidite. Voda. Daleko. Veno. Dobar. Aha, okej. Okay. Bojao sam vlasnik. Mislim, sve ovo moram da pojedem. Odi mi u bombora. Ja bih bombora. Hujje. Ajme, ti zira mi palje. Dobro, nije palje, pojde. Ne provođe jabuku, ladno, sve mi se smučilo. Izvinite, edit neće biti na kompjuteru. Moram sa telefona edit. Ne mogu ja tu ništa, pošto... Zdezna sam kompjutera, na popravci. Daj, bože, zira, oj, jeba, mogu ovo je. Ovo je novo jedino da frsne. Bravo, upišio sam se. Upišio. Pogledajte ovo, majke ti. Nisam se upišio, nego voda. Kako je bolje, bolje? Samo, pojedem. I... Bezi. Ja bit ću vam se večerac. Možda ako budem bio u bolnici. Ćao ljudi, ja mislim da bi to bilo to. Ostavite like, šerujte video i naravno subscribe-ite se dole na kanal. Besplatno je. Jedan od tih 500 subscribera. Izvinite im što ne snimam ovako. Snimio sam nekoliko videa i još ih nisam izbacio. Očekujte danas video o bilo koji. To bilo to. Ćao.